кој зове сине кај се не јавјаш? Ма љубав. Чуре твоја. Ма да. Кој се не јавиш? Ма не там се. Увек ме зове. Або дале. Па чија си ти злато моје? Па да, све крва е. Јес, јес, ево њег у кућ. Е, ево те, па ти причај са њим. Е, е, ево сад ћем, сачка, сачка. Ево га, сине. Молим љубаве, што има?